Na novembarskim računima za daljinsko grejanje potrošači mogu da očekuju za 5% nižu cenu jer je javno preduzeće Toplana podnelo lokalnoj samoupravi zahtev za korekciju cenovnika. Naredno umanjenje moglo bi da usledi već u decembru kada u Toplani budu znali konačnu cenu gasa za novu grejnu sezonu. U tom slučaju nova niža cena daljinskog grejanja biće iskazana na januarskim računima. Čim budemo dobili novi račun za mesec oktobar, znači mi ćemo da idemo u, tražit ćemo od opštine da se hitno uradi korekcija cene. Ja stvarno očekujem da će cena gasa biti niža i pored ovoga, znači mi ćemo to da ukalkulišemo. Ovo se vrlo jednostavno kalkuliše, ali sve po metodologiji ostaje nepromenjeno osim cene gasa. Samo se jedan podatak menja i to može u roku od par minuta da se definiše koje su nove cene. Mi ćemo odmah da tražimo od opštine da izvrši korekciju, tako da sledeća korekcija ja očekujem 1. decembra ove godine. Čičulić je prokomentarisao i šta će nova metodologija obračuna cene doneti potrošačima u poslovnim objektima. Ova metodologija je praktično ujednačila neke odnose. Do sada je, na primjer, bilo da poslovni objekti imaju 50% veću cenu nego što imaju, kako se zove, stambeni objekti. Novom metodologijom je to dozvoljeno maksimalno 25%. Praktično, sve ovo što se desilo, to je korekcija, znači između, kako se zove, cene za poslovne objekte i cene za stambeni prostor. Ideja je, znači osnovna ideja je da kažem taj varijabilni deo, odnosno cena kilovata, ona mora polako da se svede na isto. Znači i građani i poslovni objekti, znači naravno ja ne verujem više od 2 godine, cena će se polako izjednačiti. Nekim gradovima kao što je Zrenjanin, Šabac i ne mogu da setim koje još, znači to je izjednačeno. Samo se na fiksnom delu, obzirom na visinu prostora, može izvršiti korekciju. Direktor javnog preduzeća Toplana osvrnuo se i na finansijsku situaciju u ovom javnom preduzeću. Kao što vam je poznato, mi imamo reprogram od 10 miliona i 680.000 dinara, znači to je nesporni deo duga prema Srbijagasu, mi to uredno vraćamo i evo danas smo uspeli da platimo kompletnu ratu za mesec oktobar. Tako da, znači prve 4 rate mi smo vratili. Što se tiče suda, krajem septembra bilo je prvo ročište, pripremno ročište i tu smo, znači naši advokati su tu podneli podnesak i takođe i protiv tužbu protiv Srbijagasa. Znači sad se spaja njihova tužba, podnesak i protiv tužba, tako da sledeće ročište je zakazano za decembar mesec. Znači to je na Privrednom sudu u Novom Sadu. Znači kako mi uredno plaćamo naše reprograme, tako očekujem da će i naši potrošači da uredno plaćaju reprograme. Najveći broj reprograma bio vezan za početak grejne sezone, to je znači 15. oktobar, to je zvanično početak grejne sezone, držat ćemo se tog datuma, iako smo malo ranije krenuli. Znači, posle 15. oktobra, svi potrošači, čiji je dug veći od 30.000 dinara, bez obzira da li su imali reprogram ili nisu, znači, dobit će opomene pretužbu, odnosno bit će utužen. Naš cilj je da praktično svedemo prag tolerancije, znači neplaćanja računa, tome se vrlo smo se, da kažem, približili, je na 2 neplaćena računa. Zbog nižih temperatura nova grejna sezona počela je u ponedeljak, nešto ranije nego što je to uobičajeno, a sem curenja radijatora u stanovima nije bilo značajnijih tehničkih problema. Letos je sa sistema daljinskog grejanja isključeno 145 potrošača. Maltene nema zgrade ulaza gde neko nije isključen, tako da prvi put u istoriji Toplane bukvalno su pražnjeni svi objekti. I sada molim znači, naše korisnike za još malo strpljenja, znači u narednih nekoliko dana mi ćemo znači, da uspostavimo normalno grejanje u svim objektima koje su greju. Znači problem je u principu zaostali vazduh u sistemu prilikom punjenja, tek kada se upali grejanje, tek onda može da se tačno definiše koji, da kažem, koje vertikale ulazi, kako zove praktično radijatori nisu u funkciji.
Direktor Toplane istakao da su na sistem daljinskog grejanja priključene Srednja stručna škola Miloš Crnjanski, Tehnička škola i Visoka strukovna škola za obrazovanje vaspitača. Čičulić je dodao da je još 30 novih stambenih objekata priključeno na sistem, što će se do kraja godine desiti sa blokom C2 u centru grada.